Eto, dolazimo onda polako do kraja. Profesor Govedarica, ako imate još neko ovo pitanje. Pa sad je anegdota. Ne, ne, jeste anegdota, naravno. Ivana se mučila, kaže, ja, kaže, ne znam, ja mislim da kolege imaju mnogo bolje priče i imaju priče. I evo, daćemo ti još malo vremena da smisliš i za to vreme, zašto kažem da imaju bolje priče, ispričat ću šta mi je ispričao Janko, to me podsjetila sada Ivana kada je rekla slavlje posle ovoj Fed Cup meča. Kada je Srbija pobedila Češku u Davis Cupu, koja je to bila godina, ne mogu da se setim sada, sa Štepanekom su bili Česi, dakle ne 2000, ono, naravno... Ne, 13. je bilo finale, 10. je bilo polufinale. Da, ali da li je to bilo tada, nisam siguran. Nema veze. Kada je Štepanek došao u Bulera. Tako je. Dakle, Štepanek je tada bio onako dosta su imali, da kažem, zategnut odnos i sa Tipsarevićem i sa još nekim igračima. A on je na terenu takav, to smo konstatovali. Njemu padne roletna na terenu i on će sve da uradi da pobedi. Tako je, ako treba, ulupit ćete reketom u cevanicu, ali on mora da pobedi. Ivana je u nirvani, Ivana za ovo i dalje razmišlja. Zato ti, zato ti ne diramo. Ali van terena je potpuno drugačije. Jeste, pa čak slučaju... je bio i u Noletovom timu neko vreme. Da, tako je. U svakom slučaju, Štepanek je i ume da podvali srednji prst prilikom rukovanja i svašta da radi. I posle meča, srpski tip mi je pobedio i ne znam koje mesto, rekao si, nije ni bitno, zakupio taj neki klub, bilo je zatvoreno i ne znam, u 3-4 ujutru dolazi momak iz obezbeđenja koji ne prepoznaje Štepanek i kaže, neki lik je došao, kaže, zna vas, kaže, stranac je, apsolutno mora, insistira da uđe, kaže, mi dolazimo gore, evo ga Štepanek, nisu rekli gde je, on je saznao nekako gde je i došao je, nekako je došao, dovezli su ga nekako dotle, kaže, braći, ja moram se vama. Ovi moji spavaju. I onda Štepanek došao i onda su celu noć još bila, neli, zajedno sa njim. Tako da, da, ovi muškarci svakako imaju ovi razne interesantne priče. Eto jedne anegdote. Da. Dobila si dodatnih par minuta, jesi smislila, setila nečega. Pa, evo, baš kao što sam je rekla na početku emisije, mislim da su muškarci ti koji više luduju ili kako već to da nazovemo u pozitivnom smislu. Razmišljala sam šta bi nešto moglo zanimljivo da bude i setila sam se jednom u Mumbaju kad smo bili na turniru. Sve Indija, čoveče. Da. E, ja ću, izvini, sada ja ću da otvorim. Čudna je pizza, nemoj da se iznenadiš. Pizza je Black Delight. Uf. Čudno delo je, ali veruj mi da je preukusna. Dobro. Specijalno brašno. Ove zamrisava. Indija, Mumbai. Da. I Olga je isto bila sama na turniru tada. I non stop nekako hotel nam je bio blizu tih favela njihovih koje su strašno opasne i čudne. I odmah smo Olga i ja došli na ideju da zapravo možda bi bilo zanimljivo da mi uđemo unutra u tu favelu. Ali nismo znali zapravo da li smemo, da li ne, i mi smo otišli da se raspitamo kod tih organizatora i rekli su, nema nikako, ne smete tamo, to je opasno, može svašta da vam se desi, kidnapuju vas i tako dalje. A moj trener tadašnji je rekao da on večer pre toga bio tamo, prošetao i da je baš strašno. I naravno mi kao žene hoćemo. I naravno on kaže, ne možemo, mi hoćemo i mi krenemo tamo. A mrak je bio, a stvarno vi ne možete da zamislite koliko je to jezivo. Znam. I mi se sad onako, a pošto Mumbai ima toliko stanovnika da oni već spavaju kad treba da legnu po podu, po trotoarima, smrdi, baš je loše. I krenemo mi ka faveli i taman da uđemo, moj trener kaže onako, ako mene uhvate, vi bežite. I Olga i ja u tom momentu, znači, nismo smjeli da uđemo. Ali kad smo već krenuli smo. Ja to vama ne mogu da opišem, taj strah. Mi smo ušli tamo, oni su nas gledali, oni, znači, spavaju po podu, znači, već je šoljan ispred nas. Ja samo rekla, vidi, ja, mi moramo da izađemo odavde što pre, jer gledali su nas, ja sam mislila da će nas stvarno zadržati to. Odakle ideja? Šta se mogu dođeti? Avanturizam. Da, avanturizam, da. Avanturizam na pogrešan način. I bilo je stvarno pogrešno, jer kad smo ispričali sutran da smo bili, oni su rekli da stvarno niste normalni. Pa da. Jer zapravo ušao si u tuđu teritoriju, nepoznati, oni su onako malo tamnoputi i mi smo kao, mi šetamo ovako. Evropljani. Oni, da, oni su niže, mislim, niže grasta, ali tu, meni su došli tu, Olgi su tu. I
baš su nas ono grdili, jer bilo je opasno. Pa kako ne, to me podsjećalo na ovaj, umri muški čerati da kad Bruce Willis ulazi u Harlem sa onim natpisom sa N, slovom, i Samuel Jackson dolazi, alo, majstore, jesi ti normalan, si normalan, gde si pošao. Ali nekako dobro iskustvo, vidjeli smo zapravo koliko je loše ljudi žive, koliko smo mi, mogu da kažem, i srećni da imamo krov nad glavom, da imamo normalan život, da smo rođeni u normalnoj zemlji i da imamo, eto, neki svež vazduh, jer tamo je baš loše. Da, sad to je zapravo iskustvo lepo iz škole i ceniš nekako više. Ali više nikad, naravno. I mi ćemo dobro se završilo. Da.